ništa, ja da vam kažem, mene znate već, ja sam suverenista, to sam rekla i onda, kad je bio državni udar u Skupštini o kome smo pričali, pa je posla otvoren. Osim što sam suverenista, ja sam antiglobalista, savršeno jasno, borim se svih ovih godina i više dana protiv ovog globalizma i ovog pošasti u kojoj živimo. I naravno, ja sam legalista i zato sam danas ovde sa profesorom Grujićem, zato što sam upravo smatram da jedini način na kraju i jedini pravi put da bi postigli cilj koji nikako ne možemo da postignemo, a to je prvo samo sloga Srbina spašava. Znači, mi moramo da se ujedinimo. Možda mislimo različito po mnogim stvarima, ali sve jedno, ako je naš osnovni cilj da skinemo Aleksandra Vučića, koji se nalazi na mestu predsednika Republike, zbog kršenja, ja sam prebrojala, ukupno 35 članova Ustava i još 10 tačaka Nirnberškog zakona, zbog čega mu preti Hag i sve ostalo, i mnogo toga od ostalih krivičnih dela, tako, zbog kojih bi mogao da bude uhapšen i van zemlje Srbije, znači i u Americi, ali ovakav kakav je on nekome jako odgovara. S druge strane, mi moramo, već smo zakasnili, slažem se, trebalo je sve ovo ranije, a trebao je narod da se sabere ranije, ne svako da pravi sa jednom temom jedan mali skup, pa drugi, pa treći, pa četvrti. To je upravo profesor i rekao na početku. Znači, kada je u pitanju naš opstanak, znači opstanak nas, a po članu 2 Ustava, a Ustav je krovna konstrukcija, prema tome on je iznad svega, znači iznad Aleksandra Vučića i svih ostalih struktura. Znači, mi moramo razrešiti Aleksandra Vučića upravo time što nije poštovao Ustav, upravo time što je pravio zakon. Ja sam bila u onom prethodnom sazivu Skupštine neko vreme, ne čitav mandat. Jednostavno, oni su sve izbore sprovodili protivustavno i upravo ovih par tačaka koji se odnose na 81, 2 i 3 i tako dalje, koje se odnose, treba usaglasiti sa Ustavom. To su jako važne tačke da bi mi mogli da sprovedemo da ovo bude, što kaže, ne partijska, bolje reći jednopartijska. Jer već 70 godina, ja bih rekla, mi imamo partijsku, a uglavnom jednopartijsku Narodnu skupštinu. Tako je. I mi to moramo da promenimo. Znači, ako smo mi suvereni ovde, ako je moć u nama, pojedincima, svem narodu, onda su oni samo naši službenici. Oni su službenici čiji je tako, kao i svakome, posao jasno opisan, tako, njihovo radno mesto i posao koji treba da obavljaju u životu bez obzira na profesiju, tačno nosi opis. Tako nosi opis i Aleksandar Vučić. Međutim, on se ne drži dužnosti i obaveza opisa svog radnog mesta od početka i da smo uspeli, ako ne na početku, malo kasnije, da razrešimo to, a posle smo videli kakve su nam bile vlade, do Ane Brnabić, sadašnje premijerke već duže vreme, koji opet znamo kako je došlo, šta je i tako dalje, što sve urušava ovu zemlju, urušava suverenitet zemlje Srbije. Mi stalno dobijamo nekog globalistu na vlasti i eno, pojedinci već obilaze ambasade po Beogradu i tako dalje, da bi se ponudili da budu sledeći, ako eventualno ovaj bude razrešen. E, to mi nećemo. To neće narod. Ako narod želi da bude suveren i ako narod želi da sačuva teritoriju zemlje Srbije i ako želi da sačuva svoja ljudska prava, a to je ono upravo što se nalazi u Ustavu i čime nas Ustav štiti i zašto hoćemo da ovaj Ustav odbranimo, jer on je brana upravo onome što oni potpisuju. I mogu reći da je bilo više skupova, manjih, gde su ljudi, a sad to sve treba sabrati, gde su ljudi isto tako dolazili do zaključka da biraju, ali nisu imali ovako dobro razređen legalistički sistem, ali tako, usklađen sa Ustavom kako bi se sproveli ti izbori na način koji ne bi imao prigovor bilo čiji i kako bi morali biti priznati.
kako je gospođa rekla. Znači, ono što mislim da je jako bitno, to je ovo da krenemo već od sutra, znači već od 14. maja kreće akcija. Neće biti samo govorancije, bit će akcije. I kreće upravo rad na izborima. S tim što se moraju upravo uskladiti, to je jako bitno, uskladiti neki ovi članovi da bi mogli da izvedemo te izbore kako valja. I onda će bilo ko, svako ko ima biračko pravo i ima i pravo, ali tako, da bude kandidat, da bude biran. Prema tome, svi će onda biti jednaki među jednakima. Zato nam je potrebno da nam se razreši Aleksandar Vučić, da nam se razreši Ana Brnabić, da sa njom ode cela vlada, jer svi su oni odgovorni, svi su oni onda napravili onaj državni udar. I Maja Gojković koja je bila predsednik tako skupštine i upravo da se krene ovim putem. Znači da se krene sa izborom poslanika, tako prvo, što je i logično, kad se skupština tako formira, znači nova narodna skupština gde su suvereni, gde je suveren narod, a ne partije, zaboravite partije. 130 partije i partijica koje ne zadovoljavaju uslov da budu partije. To apsolutno treba zaboraviti i to su ljudi koji ne treba da bude lista, kako ste rekli. Znači, samim tim, ako ne je lista, onda to nije partija. Nije partija koja stavlja svoje ljude iz džaka tamo na listu, a vi mačku u džaku glasate. Nego je to imenom i prezimenom čovek koji daje svoju biografiju i koga vi vidite i možete videti, zato nam naravno trebaju mainstream medije da budu otvoreni, da se svi vide i svi imaju jednako vreme da kažu ko su, šta su, kakvi su. I naravno upravo i ovaj cenzus i sve ostalo što nije, kako treba da se ukine. Ali mora se prvo razrešiti naš predsednik uz naravno njegovu sigurnost, jel tako? Niko neće ugrožavati njegovu sigurnost. I Ana Brnabić da bi mogla da se kandiduje, tako, novi premijer. Znači, sa kandidaturom, sa izborom novog premijera, on onda bira i novu vladu. Ali opet bira od nestranačkih ličnosti, nije bitno koja je stranka, bitno je da je osoba stručna, da je osoba iskusna, da je osoba praktična, da osoba ima jedan program već u glavi, mi svi imamo neke programe, ali su tu najbitnije ove tačke, onda rušenja svih prethodnih sporazuma. Narod bira predsednika. Tako je. Narod, tako je. Tako sam i shvatila i tako i treba da bude da narod bira, kao što će narod neposrednim glasanjem posle birati i novog predsednika. Možda neće koji su ti što idu po ambasadama? Pa ne znam ja tačno ko ide, ne znam ima, ali sam negde na internetu videla da je neko govorio o tome. Sigurno da je tako, jer zapravo oni hoće da održe globalizam u zemlji Srbiji. Znate, mora da bude čovek koji će biti poslušan, koji će u startu već dogovoreno biti poslušan kao što je bio Aleksandar Vučić. I koji će onda sve po pitanju Kosova i svih ostalih odluka vezanih za zemlju Srbiju i za nas koji smo postali resursi, mi ljudi smo resursi. E, dokle smo mi došli i gde smo pali. I zato moramo biti jako... Svi koji su ga postavili, gledate ga, to druže bi bila što veća četa po Srbiji. Tako je, on njima odgovara, njima to i treba. Inače bi odavno otišao, ali mi nećemo da sedimo skrštenih ruku. Mi hoćemo akciju, mi hoćemo da konačno je trebalo još pre, tam sreće da nas je bilo više i da smo bili povezani. Znači, ljudi da se povežemo, da razgovaramo sa svima ovim ostalima koji se skupljaju. Zato je profesor u pravu. Pravite bilo kakav skup, sa bilo kakvom temom, ali ga nazovite i suverenistički. I odmah na početku upravo ovo što smo mi sad rekli, obavestite skup i kažite hoćete li, slažete li se sa razrešenjem Aleksandra Vučića, sa razrešenjem Ustavnog suda. Ustavni sud treba da ima samo uzgred 15 članova, ima 13. Vi to sigurno znate. Prema tome, već samim tim, on je neustavan. Prema tome, osim što je i nenadležan. Tako da to sad dalje ide priča, javni tužilac. Najbitnije, hoću da završim s tim i više ni reč,
jer smo se svi već smrzli, sunce je nestalo, ali će sunce ponovo da izađe kad mi obavimo naš posao. Ja sam po prirodi optimista i ne dižem ruke, jer ako svi dignemo ruke i svi postanemo spavači, to mi smo već gotovi, a onda smo totalno gotovi. Pa nema nas. Znači, ono što je najbitnije je da nekako nateramo sve te ljude da se ne dele i kam sreće da sve što su u Beogradu održava se održi kao jedan suverenički skup. Po meni bi to bilo najbolje. I onda bismo najviše postigli sa onim potpisima i sa onim tako nekim davanjem. Da. I brže bismo obavili ceo ovaj proces. Tako da molim vas da ne dođe opet isti. Toga se ja plašim. Znači, mora doći neko zaista biran od strane naroda. A narod garantovano 90% nije za Aleksandra Vučića i nije za globaliste. 80 do 90% ja mislim da nije. Prema tome, nemojte samo da pričate, da sedite kod kući da tipkate, nego kad se objavi neki skup, a možete da vidite, vi dođite na taj skup da nas bude više i ako neko pravi, neka dođu i drugi, i treći, i četvrti, i peti, da nas budu, da budemo zajedno. Da budemo zajedno sad u ovoj priči da ovo obavimo. Profesore, sve što ste ispričali i vi, gospođe, dali redosled, da se tako obavi. I da mi do Vidovdana završimo. Jer opasnost je, pazite, Aleksandar Vučić već priča o izborima za Beograd. On već pravi planove i već nas obaveštava. Znači, on već ide u izbore. Mi moramo biti jako brzi da i te izbore za Beograd na neki način ometamo, da on ne izabere svoje ljude. Eto, toliko.